tada ja uglavnom zapošljam servisere koji su imali neko iskustvo. Ali shvatam da je bolje obučiti servisera za ovlašćeni servis od početka nego ispravljati ti greške. I onda kreću naše obuke gde mi pravimo servisere od početka, gde je nam potrebno 3 do 6 meseci da od nekog ko ima volju i želju za radom da postane serviser mobilnih telefona.